Ovo su nože i koje posjedujem. Kolekcija nije ništa posebno. Odrastao sam na selu i dosta svog vremena sam provodio napolju. Gdje bi uvijek nešto radio, pravio, koristio bi ruke i razne alate. Jedan od glavnih alata bi mi bio nož. Sad živim u gradu i moja profesija ne zahtjeva veliki fizički rad. Sve se vrti oko ideja, osjećaja, priča itd. Htio sam se vratim u prošlosti da napravim unikatan nož koji u sebi ima zub mamuta. To je istina i vidjet ćete kasnije. Kakav zub, bukte. To je sve super, ali ja ne znam da pravim nože. Bokan i ja smo imali par propalih pokušaja sa kovanjem. Napravili smo list i napravili smo ovo. Ne znam šta je to, tako neki, mislim nije nož, nebitno. Znao sam da će nam biti potrebna pomoć od profesionalca. Već mjesecima gledam po internetu kako bi našao pravog majstora. Tu i tamo se pojavljaju nove stranice koje pravi noževe. Ali stvarno sam htio da ovaj moj prvi pravi nož bude na vrhunskom nivou. I da ja učestvujem u tom procesu, koliko god mogu. Da ne pokvarim nož. Tragao sam i našao sam nekoga. Saša Trkulja, po mom mišljenju najbolji majstor sa naših prostora. Na sve to on je umjetnik, ali vrhunski umjetnik. Sve ove gravure, sav ovaj rad što vidite, to nije napravila neka mašina, to je ručni rad. Vi ne razumete koliko je to teško da se uradi. Trebaju godine i godine truda, vežbanja. Čak i ako se toliko investiraš, nije zagarantovano da ćeš biti dobar u tome. Jer ti uvijek treba ono nešto, a to Saša ima. Mene je zanimalo ko je taj čovjek iza tih vrhunskih radova. Sam sam završio umjetničku školu i ljudi koji su na vrhu nekog zanata mogu biti egoistični i onako nepristupačni. A ja nisam htio samo da kupim nož od Saše. Htio sam da učestvujem u radu. Jer ceo taj proces mene stvarno fascinira. Kontaktirao sam ga i ispostavilo se da njegovi sinovi prate moj YouTube kanal. I samim tim on ispratio dosta mojih videa usput. Pristao je da učestvujem u kreiranju, što su bile prilično dobre vesti. Mislim, realno ako neko gotivi moje klipove, to je prilično dobar start ako mene pitate. Pozdrav iz budućnosti, pričao sam sa Sašom i uspio sam da rešim jedan nož za vas. Tako da hajde iznenadimo Sašu, da zapratimo ga svi na njegovom Instagram profilu. Evo tu i bit će link u opisu videa. I ja ću izvući jednog od novih pratilaca da dobije nož. Noži su vrijednosti od 500 evra do 1000. Zapratite njegov Instagram čisto da vidite šta čovjek pravi, a usput dobijete šansu da osvojite nevjerojatan nož. Mislim sam ubacio i sliku. Kako znaš da je ovo zub od mamuta? To je ploča, nema zub kao vepar, kao... Aha, aha. On ima počice. On, ovim on struže, znači on ima po dva, tri zuba, zavisi kako koji. I s tim on, on naš, skida. Jasno mi je. Pošto je bilje. Ovo je od tog zuba. O, Bog, pa gdje ti to navoljaš, Bog? Kopam, kopam. I to ovako završi u držci. Pa, čo je jednom bio živ i grizo je nekoga. Pre 50, 50 do 200 hiljada godina. A, u Bog. Ova radionica je san mojih snova. Ne, moj san. Znači ja jednom kad budem u svoju kuću imat ću ovakvu radionicu i neće praviti ovako dobre noževe, ali će se potruditi. Znači ovo sad idemo, obeležimo ga na 10 cm, znači to tako se ide. 10.75 karbonski čelik. Aha, da. Sve ti je. Onako, koliko može pravno. Dale! Malo teška. We'll be right back.
više navijaša, ne znam zašto. Ti si na dijeti, sve miriše. Miriše 100% miriše. Snimi ovoc, ima u Iršanu. Malini, boraks i neki proizvoda serviranih na tanjirima širom sveta, brate. Ima u Iršanu, ja sam zna da je Iršan, brate. Možemo da ugasimo. Kukla sam progledao, bok te. Kako ja posle, kad, pošto ja puno da radim s tim nožem, kad ga istupim, šta da radim, kako ga zaoštrim? Dođeš do mene naoštrim. Aha, rešeno. E, sad idemo na ovo, momci. Vi ćete nam sad odbiti prašinu. Najbolje negdje da se sklonite sa strane. To je kanta, je ova puna prašine, a? Pa daš puna prašina, tu ima sve i sveče. Vidiš, ovo je sve metal. Mlač nož, napravit ćemo ga, znaš, ono, znaš, da se nagutaš. Što kada, ne smeš na rengen da ideš, nemoj Bože. Ti se razumeš u kaligrafiju, brate? A malo, švrljam. A krivo mi je što si mali logo, meni je bitnije tvoje ime nego moje. Ovo da ćemo s Brusima, ćemo raditi nakon. Ajde, ajde. Samo da ga stavimo sad da se... Ti zadovoljan sa kako se sad izgleda? Znaš kako ja još testiram? Ja sad na staklu. Uzmem flašu, staklenu i ako grebe flašu, znači da je okaljen najmanje na 62,5-63 okvela. Oskar Bino. A šta to znači? Znači da ima trudoću jer materijal koji bi mogao da grebe staklu treba da ima minimum 62 okvela. Ti sad njega ako imaš 63 okvela, 64, ti ga otpustaš na 59. Ali ako imaš 59, ima, tako ti ćeš ga otpustiti na 56. Se otpusti, bit će 58,9 sigurno. Ali trebalo bi da ima 62. Da. Bog te, koliko brojeva, ja si izgubio. Čuješ kako drobi? Da, jasno mi, da. Znači ima barem 62. Dok li ste realno više u ovom svijetu, koliko ima ovakvih majstora u Srbiji, ovako dobrih? Ne, ima majstora. Odlični, ali to su nekolicine ljudi, oni se znaju, svi međusobno. Ja ne znam, na ovom nivou, brate, ja ovo, znači nisam vidio kod nas. Ove stvari se radi gravure. Stavno next level. E, bukvalno umetnost, on čovjek zna lijepo i da piše i sve, brate. Koliko čovjek voli to. Sve priča, ja nekad ne razumijem ništa, one brojeve. Dobro, ja kapiram, ali tebi je kapira. Vrlo totalno sve koliko. Ali koliko, brate, on, koliko čovjek, brate. Možeš ti, ne možeš džabati sva praksa na svijetu ako ne razumeš tu teoriju. Saša, ti voliš ovaj posao? Baš sam pričao sa Bogom. Viš kako sam srećan. Da, ja te gledam. Kako onako se strastveno pričaš o svemu, koliko ti ovo znači. Da ne voliš, nema posla. Znači, ja sam, znaš da sam ja sanjao, ja uviče sanjam šta ću sutra raditi. Znači, ozbiljno? Da pogledam u svesku, a ovaj nožan, a onda kontam. Malo je glupo da te pitam ovo, da se ga nismo da se hvališ, ali koliko ima ovakvih majstora u Srbiji? Pa pazi, što se tiče kovača Damaskusa, nema pretrano nešto, možda ima jedno, ajde kažem, 3-4, ali što se tiče nožara, sad ima otprilike sigurno 200. Ja nisam vidio da iko radi sebi gravuru i kompletan nož i Damaskus, ne. I kaljenje, kovanje, sve kompletno. Što se toga tiče, sam možda jedini u Srbiji. Proces. Pohvalim jednog momka što radi futrole Aleksa iz Rume, Bora Miličević, njega moram napomenuti, isto gravure radi dobre što se tiče futrola. I Saša Kušić, i on mi isto. Kolege moje koji ima, ono, radi futrole. Wow. Dalje, ne vjerujem da moraš kod te čekaš 5 mjeseci nož. Znači imaš uvijek po 120-150 poručenih unaprijed. Wow, znači. Samo bitan je kvalitet da se radi po propisu kako se radi. Sam ide na određenu temperaturu i koliko stoji tu? A sat i po vremena treba da stoji. Ovo je sve za buduće nože, je li tako? Da, to je malo, što kaže, ovaj, uzgajem u bašti, malo jelena i to. Znači nisu odstreljeni, nego odbačeni. Rogovi se odbace, ovaj, jelen svake godine odbacuje rogove. Da. I onda otprilike januar kad i odbace, on lovci idu po šumi skupe, ja onda otkupim od lovačkog društva ili od... Čo, ovo što nije od, da kažem, ulovljenih jelena, ne, nego ovo što otpadne. Ne. Inače bi već bio zatvor. Da... Ti jesi majstor, ali ti si i umetnik. Ja gledam te drške, to stvarno ja ono... Prvo sam mislio da imaš neke šablone, da neke ono, mašine sečeš. Pa, kad sam shvatio da sam radiš. Ovo su mašinice kojim rog graviram Dremel. To da, ali opet. Ovo su mašinice s kojim kako se graviram zubara, metal. Ovaj, mala, evo viš kako. Kao Hilti za metal. Jasno, da. Ovaj, tu mi je... Snimaćemo i tu gravur, to je da, stvarno. To ćemo, da. Znači, ako skaču, onda su... Viš kako ću našao. Kao vrida, da. Da, sad mora da se ohladi na vazduhu. Boga je napuštaš nas.
Moram ići ja. Dobijem striptiz, tužan za kraj. I dobit ću jedan deo zuba u nož. To mi je jako drago. To mi je onako najbolji deo cijele priče. Nešto staro, 50.000 godina, će da kuće da sečem šunku sebi. To je salatu, paradajz. Pošto na dijeti. Mogu da prema što skinješ, bar da ga jednom držim. Kolo poslije dolazi ovaj. Dolazi ovo je ovaj. Moj nož, osjetim to. Kako je moćan. Ću malo da izvedim da vidiš kako se poznaje jedna šare. Umetiš. Aj, dobre. I svaki put fantazija. Dobija dublju šaru. Ovo sad će finalne radnje, a? Pa, to je već pri kraju montaža drške. Gotovo je sad, znači sam idem kući, samo sjećam nešto, ne znam šta se sjeća, ali se sjeća. A bez jezancije, ovo mi je najlepši nož od svih onih. No, jeste, jest. Stvarno. Klasika je lepa, nema tu. Ja sad trebaš negdje da ga slikaš malo negdje. Snimit ću ga ja sad pošteno. Bog te kao da je, ne znam... Ništa. Ništa, da. Ti možeš ovog god se probaš. Šta ga veš? Skini se. Vidi ovo. Znači nisam osetio, bog te. Sad, pored svih ovih noža, da li je meni moj najlepši? Jeste. Znači odmah zna, ne moram da gledam ostalo. Bukvalno. Najlepši bukvalno. Jeste. Fantazija. Wow. Gleo. Opa. Znači, ne guram. Prva stvar koju isek oko basica. Idem kuć da plačem od sreće. I da sečeš stvari, a? Da. Meni taj tako nekih sad, dva, da dođem sebi da shvatim šta se meni desilo u životu. Ja ne mogu da verujem, gledajte. Ja bukvalno ne mogu da verujem. Aha, šta kažete, momci? Šta mu... Najbolje stvari ikada, brate. Bukvalno je do noža, brate. Do noža, da im. Oh my god, vidi ovo. Oće ako jako. O, bro. A, bro, bukvalno propada kroz kulen. E, ali ovaj je zub od mamuta. Koja priča, a? Hladi, imamo zub od mamuta, ali možda veraš. Hladi, ne možda veraš, imamo zub od mamuta. Shvatio sam da nisam najbolje pokazao da ovo je deo zuba od mamuta u držci. To je deo noža. Ja sam jako oduševljen sa nožem, sa Sašom. Ja sam imao osjećaj da on nije ni svestan koliko mu stvari dobro radi taj posao. Baš onako skroman čovjek. Hteo sam na kraju da pokušam i vas da nagradim. Ovo je njegova Instagram stranica, molim vas zapratite. I sada ću da zovem Sašu da ga pitam nešto. E, čao, ja rekao da ti javim, upravo sam završio video. Ili imaš neki nož da možda podelimo, znači svi koji te zaprate, da izvučemo jednog pobednika da mu damo nož. Ne znam koliko se čuo s telefona, Saša je dao zeleno svjetlo, znači ljudi zapratite ga na stranici i ja ću da pregledam koga je sve novi zapratio i jedan od vas će osvojiti neprocenjivi nož. Koji vredi od 500 penja.